Najavljen je veliki protest freelancera sada u subotu ispred zgrade Ministarstva financija u 15:30 časova. Dakle, freelanceri će se okupiti ispred zgrade Ministarstva financija. A meni, budući da sam ranije se borio protiv ovih neopravdano visokih nameta, meni su sada stigle preko 50-60 poruka. Profo, šta da radimo sad s porezom? Profo, šta je ovo model A, model B? Profo, Moreplovcima je stiglo za 2017. Šta da rade? Da li da plaćamo porez? Da li da ne plaćamo? Da li ovo, da li ono? Pa po meni, trebate da slušate ono što kaže vlast. A vlast kaže da smo mi ekonomski tigar. I pošto smo mi ekonomski tigar, koji ima najveći privredni rast, najveću privrednu stopu rasta, onda mi trebamo da poslušamo državu i da shvatimo da smo ekonomski tigar i da ne plaćamo ništa što nije propisano recimo u Austriji. U Austriji je minimalni neoporezivi mesečni iznos 916 eura. Dakle, ispod 916 eura se ništa ne oporezuje. I to je na godišnjem nivou 11.000 nešto eura. Tako da, sada mislim da su to čak i podigli budući da raste inflacija. Dakle, 916 evra mesečno. Možda je sad već negde i oko 1000 evra. A kod nas je minimalni neoporezivi iznos 150 evra, oko 150 i po modelu B oko 250 evra. Dakle, 19.000 dinara i 19.000 dinara i po modelu B je 32.000 dinara. Dakle, tu najde oko 150 i 260 evra. Minimalni neoporezivi iznos. Ok. S druge strane, imate porez koji sa sve doprinosima će iznositi po ovim modelima, znači između 20% i 35%. Dok u Austriji oko 7%. Nije tu samo Austrija, tu je Nemačka, tu je Francuska. Pardon. I šta ovim vlast pokušava? Pa pokušava, pošto je vlast inače nije naša režimska, nego je konstruisana i instruisana od strane zapadnih vladara, a zapadni vladari su instruisani od znamo kojih centara moći, da ih ne pominjemo, jer sam strajkovan puno puta pominjući taj neki narod koji zapravo upravlja svima nama. A to su zapravo samo porodica iz tog naroda. U svakom slučaju, pošto naša vlast nije srpska vlast, njima kao da ide u prilog da online radnici, kao što su English teacheri, programeri, web dizajneri i tako dalje, kao i da im odgovara da svi oni napuste ovu zemlju. Što u suštini će ju uraditi? Znači, ja prvi razmišljam o tome da firmu ili da otvorim firmu u Austriji ili u Bugarskoj i da njima tamo plaćam porez, zato što realno više se isplati to. I onda, šta će biti? Pa bit će to da platit ću mnogo manje, a platit ću drugoj zemlji. Umesto da platim to isto našoj zemlji. Alo bre, pa šta vi radite? Razmislite malo šta radite. Terate vašu decu da idu da se sele iz zemlje i ne samo da se sele, nego da investiraju u druge zemlje. Tu su brojne neke stvari koje se trenutno pokreću i mnogi pametni potezi, neću da pominjem kojih vlada trenutno, kojih država i kojih vlada upravo sprovode takve zakone donose i daju velike povlastice upravo ovakvim poslovima rada preko interneta. I ljudi iz svih zemalja idu tamo. I tamo ostavljaju bogatstvo. Minimalno plaćaju porez, ali tamo ostavljaju svoje novce. Ne ostavljaju u svoje zemlje gde rade. A naša zemlja radi suprotno. I ništa me to ne čudi, jer i do sada, evo kako su radili sve strane investitori, davanje subvencija njima 10.000 evra po zaposlenom radniku, onda ovde plaća radnika minimalac, a ovaj strani investitor sav prihod, sav profit koji ostvaraju u našoj domaćoj zemlji izvlači i izvozi u svoju zemlju.
A samo ako uzmete, pošto vole neki da kritikuju, a to su vratno plaćeni ili, ili su botovi, vole da kritikuju, a vi freelanceri nećete da platite porez. Pa naravno da hoćemo da platimo porez, brate, nećemo da izbegnemo to. Ali nećemo da budemo opljačkani. I zašto sam ovo pomenuo? Znači, kad oni tako nas napadnu, neka prvo razmisle, radnik, teacher, tamo, predavač engleskog jezika, Kinezima, koji radi u Kini, živi i radi u Kini i uživo ovako predaje engleski. On tamo podigne platu i on tamo troši taj novac. Troši strane devize, ali troši u njihovoj zemlji. Ova predavač koji radi to u ovoj našoj zemlji, dakle on uvozi devize, troši ih u našu zemlju, a iz zemlje ne izvozi ništa. Ne izlazi nafta, ne izlaze, šta ja znam, druga materijalna dobra. Dakle, uvozi devize, a izvozi ništa. Misao. Izvozi znanje. E, to je ono što je najbolje i najisplativije za bilo koju privredu. Dakle, ova vlast samu sebe urušava time i dobio sam brojne informacije o tome šta zapravo naša vlast hoće i na koji način će želi da zapravo uništi ovaj narod ovde. Tako da, ne znam, evo neka dokaže naša vlast da ne želi da uništi ovaj narod i neka, pošto nisu nešto mnogo kreativni, neka bar uzmu i neka prepišu propise od Austrije. Znači, čak ne moraš ni nešto mnogo da razmišljaš. Znaš, prepisivanje, kao u školi, gledaš ovako u svesku od druga i prepisuješ. Pa ne treba neka velika pamet za to. Eto, neka prepišu i onda će ljudi da ostaju ovde i plaćat će poreze. E sad ima ovih moreplovaca puno koji su se prepali jer im je za 2017. stiglo poresko rešenje. To je privremeno, znači nije zvanično i onda su sada uložili mnogi žalbu, između ostalog tu je i moj brat, tako da ne osjeću se baš lepo i naravno da ih razumem. Zavisi od vas. Dakle, pazi, o čemu se ovde radi? Ako ste svi isprepadani zečevi i pohitate da platite, onda će ti isprepadani zečevi da se kasnije ljute na ove koji nisu hteli da plate. I onda će oni prvi bi ne... Znači, vlast, to je nekolicina samo, koja je instruisana, dobila instrukcije šta da radi i kako da zavodi ovde red. Znači, to čak nije ni njihova misla, nego stranih ovih kontrolora, jel? Dakle, naša vlast, instruisana od strane, donosi takve propise i ti, kao usplahireni mali zečić, ideš brzo da ispuniš taj njihov uslov i da platiš to, a onda ti zečići mali prvi drukaju one koji ne idu da plate. Dakle, kada me pitaju šta će biti sa porezom, da li ćemo morati da plaćamo, pa zavisi od zečića. Eto, to je moj odgovor, zavisi od zečića. Ako zečić odluči da ne bude više zečić i da bude malo hrabar i da uzme stvar u svoje ruke, e onda neće im ništa uspeti. I onda ćemo moći da imamo propise kao što su recimo austrijski propisi, ili nemački, ili francuski. I neće biti takve otimačine. Dakle, da, od zečića mnogo toga zavisi. Nemojte po meni da pohitate. Znači, slušajte šta vam kaže vlast. Vlast kaže da smo mi ekonomski tigar, tako da nemojte da pohitate, da brzo, pošto poto da platite, jer ćete završiti u zatvoru i tako dalje. Nemojte, videli ste kako je prošli put, kakav su psihološki test dali. Znači, dali su test, poslali su nekoliko rešenja, ljudi su se uzburkali, društvene mreže su izgorele i onda, eto, okupili se ljudi, izašlo je, bilo je između 5 i 10 hiljada freelancera, što nije uopšte mala brojka. I
Onda su oni, okej, dobro, ne moramo baš tako, ne moramo, kako su rekli, 5 godine retroaktivno, možda malo ćemo drugačije, malo ćemo ovo, malo ćemo ono. E onda sad neki pričaju o tome, pa kako, brate, da izlazim na protest kada je tamo, ovi kreni pokreni vodi protest ili ko već. Ili kreni, da, kreni pokreni stoji iza tog jednog dečka, ajde da mu ne pominjem ime. I ono što ja, šta ja tu vidim, mnogi prljavštine su izašle na videlo. Izašlo je Vulinova tetka iz Kanade izašla na video. Izašlo je Dačićev koferčić izašao na videlo. Svašta nešto Oliveru Ivanoviću izašlo na video. Znači, Bonstil na Kosovu i to je izašlo na videlo. Šta se sve tamo radi? Trgovina drogom, organima i tako dalje. Mislim, brate, mnoge stvari su izašle na video. Ako neko nosi prljavštinu, ako je neko strani plaćenik, izaći će i to na videlo. A ti i ja, pa mi valjda imamo dovoljno pameti i mozga da zaključimo šta je dobro za mene. Da li je dobro za mene ako ja izađem i ako nas ima što više tamo? Da li je dobro za mene da kažem istinu, da se ne plašim? Jer izdajnik roda ljudskoga je najviše strah. Strah pretvara ljude u te zečiće. Zercove koji se usplahire i brzo trče da plate, a onda kad plate, onda ti zečići prvi budu izdajnici roda ljudskoga pod uticajem tog straha, kasnije budu pod uticajem mržnje, zavisti i tako i onda oni prvi atakuju ove koji su hrabri, koji imaju tog elana za borbu, zavide im i tužakaju ih. Jer su mali usplahireni zečići i ne treba njima ne treba čak i ni u njih uperati prst. Znaš? Pa ne treba, pa šta da se ja sad ljutim na nekog malog usplahirenog zečića koji strahuje od svega i svačega, koji drhti, pa šta ja imam na njega da se ljutim, čoveče? Ili da njega opajdavam ili da njega ne znam da se izrugavam, znaš? Pa zašto bih? Pa neću da sebe izlažem tim nepotrebnim i negativnim emocijama. Ne, samo treba razgraničiti. Ok, ovo je zečić, ovo nije zečić. I da li hoću ja da budem zečić? Neću. Biram da budem hrabar, biram istinu, biram pravdu i svaka prljavština, kao što rekoh, izaći će na videlo. Da li će kreni pokreni, da li je ovaj Sorošev ili nije Sorošev, šta god je, ako on radi pravu stvar, izaći će na videlo. Ako ne radi pravu stvar, izaći će i to. Kad tad. Da li treba da se borimo, da li treba da se pojavimo u što većem broju? Pa treba. Ali čak i to ništa ne znači naspram ovog što sam prvo rekao. Znači, ako džabe ste izašli 20.000, džabe ste izašli i samo 500. Ako se svi dogovorimo, je, pošto već postoje društvene mreže, ako se svi dogovorimo, ok, na ovo ne pristajemo, neću da platim ovaj porez pod ovakvim uslovima, ne. Pod ovakvim uslovima, da. I niko ne plati porez, eto je pobeda. I onda nema šta, vodi me ovaj vođa, onaj vođa. Nema, mi smo, brate, kolektivno telo, mi smo svi vođa. Pomognimo ovim usplahiranim zečićima da malo emocije stabilizuju. Eto, to je prvo što mislim da trebamo da uradimo kako bi pomogli jedni drugima i samima sebi. Sebi ćeš pomoći na taj način. Tako da, usplahirani zečići, ne plašite se. Ajde, živi zdravi bili svi. I ovi što nas ugnjetavaju, pa i oni, nažalost, takva im je karma, imaju to, a on ima život, mislim da nije baš lak. Ja, to nema ni jednog prijatelja, čoveče, pored sebe. Siguran sam. Znači, da im nisam u koži. Živi zdravi bili, hvala puno na pažnji. Vidimo se u nekom od narednih videa. Vidimo se, Bože zdravlje, na protestu. Sve najbolje i
Živi i zdravi bili. Pozdrav. E da, šta ste da vam kažem. Zapratite tamo, imam, ako vas zanimaju, duhovne i nešto malo i geopolitike, geopolitične teme. Imam Profa podcast 1, Profa podcast 2. Tako da, eto. Ovaj. Hvala vam puno na pažnji. Živi i zdravi bili. Vidimo se u nekom u narednom videu. Pozdrav.